Evo šta je prethodilo Janjuševom pomračenju kod Aneli i našao poruke od njega. Ovo ga je uništilo, u toku je porodični sastanak, tokom kog je došlo do verbalnog sukoba između Maja Marinković, Aneli Ahmić i Marka Janjuševića Janjuša. Poznato je da već nedeljama unazad Maja i Aneli imaju vrlo turablentnu relaciju, a sada je Ahmićeva odlučila da protiv Maje podnese tužbu te se sestri Siti direktno obratila u kameru. Ono što je Aneli iznerviralo jeste to što je Maja udarala u najboljniju tačku, te je ona odlučila da podnese tužbu. Takmičari biraju najdostojanstveniju osobu među njima, a sada je situacija izmakla kontroli. Kako je Janjuš napravio totalni haos u beloj kući, što je mnoge iznenadilo, poteglo se pitanje šta je prouzrokovalo ovakvo Janjuševo ponašanje, a onda je osnuo snimak na kom Janjuš lista Aneline čestitka, a među istima se nalazila čestitka čuvenog Halena, kome je Aneli poručila da je čeka nakon realitija. Janjušević je krenuo da čita njegovu čestitku, što ga je dodatno isprovociralo, a čini se da sve manje veruje Ahmićevoj, iako joj je pružio još jednu šansu i pristao na pomirenje. Aneli ga je ubeđivala da je sve prijateljski i da nema potrebe za panikom, ali, po svemu sudeći, Janjušu nešto i dalje ne da mira. Podsećenja po radi, tokom sinoćne emisije, pitanja novinara, došlo je do žestoke rasprave između Marka Janjuševića Janjuša, Maje Marinković i Anele Ahmić Rasprava je kulminirala kada je Aneli optužila Janjuša da je vikao na nju i vređao je, dok je bivši košarkaš tvrdio da mu je Ahmićeva bila na svakom koraku. U nastavku emisije, Janjušu je pozlilo usred rasprave, što je dovelo do toga da ga izvedu napolje kako bi mu izmerili pritisak i pružili pomoć, a kasnije je završio i u bolnici. Za najnovije vesti kliknite zvon, like i subscribe.